I on kaže, ja se iskreno nadam da je prank. Ostroga mi, ja u to auto ne sjedam s tim točkom. Znači, ne sjedam. Ja nemam nikakvu sad želju da ga vidim u takvom stanju. Brate! Nije ništa strašno, brate. Ne znam, brate, što ti reći. Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video, znači prank na Milošu kreć. Šta je prank? Prank je da sam mu probušio gumu, da sam mu točak itd. A to stvarno jesam uradio. Ali ću da ga prankujem da sam to uradio, dovešću mu potpuno sređen auto, tako da će zapravo biti prank. Počeo sam sa kačanjem storija. Baf kaže da prankujem Miloša, jer će onda on to da vidi i da bude u fazonu, nema šanse da me prankuje kao za sprda se, razumeš, kači na story, trolo. I onda kad budem rekao da sam u kola, ono, ja ću reći, burez, nije prank, majke mi ovo, ono, tako da će biti veća šansa da će da poveruje u to da nije prank. Također imat ću video gde čaškam gumu, tako da, a video je mnogo teško montirati, tako da ću mu reći kad mu budem dovozio kola da je bila fotomontaža, da nisam zapravo probušio gumu itd. Onda ćemo vidjeti klip, prošli klip i vidjet će da zapravo stvarno izbušio gumu. Opet nije smešno, ja sam štetočina jedna, ali ljudi, dešava se, to je bio nesrećan slučaj. A klipovi će da grame, bit će vrištalica. Tako da, on je meni odgovorio na story, kaže, slobodno, imam neki žuti auto ovdje, nije mi problem da ga vozim na dva točka. I on se sprda, ja ću mu kažem. K***i se. Znaš kao, ono, malo razbijam tenziju, razbijam led. Tako da, idem sad do Danka, da vidimo kako je ispao točak, da sredimo sve to, da završimo prošli video, pa da pređemo na prank gde mu šaljem snimke i slike da mu je točak i da mu je guma rip. Tako da, vidimo se ubrzo. Evo, stigli smo ovde do servisa. Brate, kad gledaš ovako, nema šanse da se provali. A samo da ne zagleda, brate, previše i to je to. Ljudi, krećemo da snimamo prank, mislim da je bolje da snimam dok sam u servisu. Prvo ću mu poslati sliku od juče, gde je okrnjena felna. Brate! Uf, nervozan sam. On je mnogo strasan što se tiče svojih kola, tako da mislim će da izgori. Rupa! Rupa preko cijelo puta bila. I on kaže, ja se iskreno nadam da je prank. Okej, izeditovao sam moj video da nema zvuk. Brate, pa kao. Zvao sam, brate, vulkanizere da reše, da dođu i kako se zove i ispostavilo se, to nisam snimio. Brate, je naš felna unutra skroz razvaljena, morali su da stave drugi točak. Kaže, slikaj mi cijel auto. Probeš, toj prank nije prank. I onda kad sam znao svoje stvarno auto ima da izgori. Okej, sad ćemo slikati cijel auto. Sad ćemo pošaljem sliku kola sa drugim točkom. Pa, ću ga pozovem. Gde je brat tvoj? Brate, jesi vidio sliku? Super slika. Pa ne, ali morali smo točak da promenimo, brate, zašto ovaj je potpuno, kad su ga skinuli, si vidio onaj snimak? Da, dobar je ovaj novi točak. Pa hvala. Nema na čemu, brate. A čega ti misliš da je fejk? Pa brate, boli me k***** ili fejk, ja znam dok mi ne dovedeš auto u prvobitno stanje, kao što sam ga dao da ja vozim ovoga, tako da... Ne, slušaj, ne, slušaj, ne! Ja sam, brate, prelaga. Ne, slušaj, ne, slušaj, Miloše, Miloše, stani, bre, čovječe, ozbiljne situacije, nema se za... Znači, šta se desilo? To je ozbiljno. Slušaj, bilo je onaj rub, razumeš što je bio? Kako se zove, oštećen, ja nisam video da unutra ima, ja sam inače u kolima sad, nisam video da ima šteta, kako se zove, u onom unutrašnjem delu felne, kako se zove, ispod gume. Dobro. E, i kad su skinuli gumu, pošto sam pozvao ove da dođu da vidimo da može to normalno se završi, kad su skinuli felnu, unutra je bila razvaljena, brate, i morali smo drugi točak stavimo da bi mogao se voziti. Pa dobro, i šta sad? Pa, a gledaj šta je problem sad, meni treba urus za navak u 4 sata. Ja sam, brate, u Novi Sad. U Novom Sadu si? Da. Je me sprdaš? Ne, brate. Počeš da doletim, brate, karerom, da ti ostavim kareru? Može, može.
kako se zove, može, može, ajde, u Srbobran. A je li to daleko, brate? Pa u ovo vrijeme jedno sat i po. A prankuješ me, da? Pa, brate, ono... Gdje si, Miloše? Radimo zajedno. A gdje si, Miloše? U Stepojevac. Nemoj da je za... Čovječe, ozbiljno mi treba auto, doviše ti auto. Točak su rekli da će moći da srede... Ostrogami, ja u to auto ne sjedam s tim točkom. Znači, ne sjedam. A gdje si? Evo me u... Lajkovac. A gdje si, debilo, pa reci mi ozbiljno. Te, bro, hoću ti dovezem auto da vidiš, brate, jel' okej, okay, brate? Nemam, ja ne želim da vidim taj auto, uopšte. Ja nemam nikakvu sad želju da ga vidim u takvom stanju, ja sam sentimentalno vezan za moje automobil. A čovječe, ja sam se brate, ne znam šta da radim, ti me se A brate, pa ne jesi prvi put da se u životu. Dobro, ali posle onoga sa lambom, brate, ništa me više ne znači. Brate, navikli smo na ovakve situacije, snađi se, vjeruj mi da si ti, ja vjerujem u tebe, ti si jedan jako inteligentan, ti si jedna divna ljudska figura. A dobro, reci mi gde si, Miloše? Pa brate, evo me... se daj da dođem, jete, samo, znači, ne znam šta da radim, buraz, se ostavio sam... Da me zagrliš, hoćeš da dođeš ostavio da me zagrliš sam, i to onda ti bude lakše. Ne, ostavio sam točak. Ostavio sam točak ovde, brate, kod drugara i oni će valjda to da reše, brate. A bitno je da ga nisi ostavio ono na autoput da stoji pored toga. Ne, nisam. Rekli su valjda do ponedjeljka će bude gotovo. Kako je on sad? Ko? Auto. Pa evo, ja ga vozim sad i radi, brate. Kao da je na istom točku, kunem ti sam. Znači, nema razlike, tako da nemoj da ideš na i daj mi u Rusa samo da završim to. Ne, poveš ću ja u Rusa, neće ti raditi. A jete, kakav si ti debilo, brate. A gde si ti? Poveš ću ja u Rusa, ali ću ga povesti na čelične felne, one obične. Na rotkapne. Ja nisam namerno to uradio, a ti se sladiš moje nesreći. Pa ne, ja se ne sladim tvoje nesreći, nego si ti napravio meni nesreću, pokušavaš da mi napraviš nesreću, ali ja sam prirodno srećan čovjek. Ja sam sad srećan što ću ja Urusa da vozim dok se to ne sredi. Nije tebe. Ja uvijek gledam bolje. A ne možemo ponedeljka da mi uzeš kola, jesi to, druže, isto je. Znači, vozi se na točku, isto, jesi lud? I ovaj auto, ovaj je konfiskovan do tad. Ne. Plombira. A te, brate? Ne, ako ti želiš svađu sa mnom, vidi, ja sam spreman i da se svađam. Ne, slušaj, ti moraš meni da vratiš auto što mi treba, a ti uzmi ovaj... Okej, da li se slažeš ovako onda, da budemo fair, pošto smo ti, ja i ti jako bliski prijatelji. Ajde, dobro. Ja ću ti vratim auto sad, ali u istom stanju kao što je moj auto. Stavit ćeš mu točak od Korse. Pa možda mu neću čak ni staviti točak, nego zato što si ti bio bahat da odraziš to, ja ću samo puknuti gumu, odrati felnu i ostaviti ga tako. Gde si ti sad, čoveče? Pa, ne želim da vidim auto u tom stanju, ne želim sebi da pokvarim dan. Ne, samo mi reci gde si, molim te. Evo me u... Meni je teško mi je, brate, molim te mi učini samo da dođem, molim te. Ne mogu da ti učinim da dođeš, jer ti ne shvataš kako sam ja jako bijesan i agresivan ako ti dođeš. Debra, molim te. Nije za tebe dobro da ti dođeš. Gde si? Naoružan sam. Dobro, gde si? Evo me na Novom Beogradu. Aj, pošalji mi lokaciju na WhatsApp, brat. Ajde, čekaj samo da vidim neki višnjak, da se popnem pa ću se... A ti se zajedno, druže, meni nije sve jedno uopšte. Ani meni nije sve jedno, ali nikad nije sve jedno. Ne, rekao je da nije ništa strašno, da će šteta biti koliko da se sredi ovo, ja ću da platim to i to je to, jer ništa strašno. Ma nije meni problem ni ja da je platim. Nego? Ali ću konfiskovati ovo vozilo za... Ne, sad ću dođem da popričamo kao normalan svet, brate, ajde, sad ću dođem. Ajde, ali ja, ti znaš da ja ne pripadam normalnom svetu, ali ajde. Dobro, pošalji mi lokaciju, molim te, ajde, molim te.
Kao ćemo biti najjače. Ja ne znam da li on zna da je prank ili samo toliko lud, brate. A da, realno, brate, vozi mi urusa, boli ga k***, veri mi boli k***. A zna da ću ja da platim svu štetu koju napravim i to. Baš zanim kako će da odreaguje kad vidi da mu točku nije ništa. A samo da ne provali da je druga guma, jer ako provali da je druga guma, znači da je stvarno se to desilo, brate. Ja sam preozmažen, ljudi! Vidimo se kad stignemo do Miloša. Moram da nastavim vlog telefonom zato što nijem mesta na kartici. Napunio sam bateriju, ali nisam isprazio karticu zbog vloga iz Dubaja. Ali da, javio sam Milošu, stižem za 5 minuta, valjda neće previše da kasnim pa će da ode. Jer to stvarno hoće da mi joj zadrži urza. Kaže, požuri, imam obaveza, čovjek je izgoreo. On je stvarno zapenio jer sam ovo, jer sam s***o točak, jer sam stavio drugi. Morat ću mu kažem da je bila baš dobra fotomontaža. Ja sam tako uspio da fejkujem video gdje čačkam ovom gumu. I morao sam da isključim zvuk zato što njemu pričam kao ljudi, ovdje ovo, našto ne znam svi u klip. Ludila, jedva čeka, majke mi. A Miloš sad kaže, jel treba da glumim da sam prankovan ili šta? Ja ne znam, brate, on ne kapira da... Stvarno, da sam stvarno obeljao sve. Snimam, brate, ali kako zove da ima kontent, budi iznerviran malo, znaš. Ajde da mu kaže da fejkuje, brate. Kao nek fejkuje da je ono iznerviran, k***o palac. Ako bude gledao klip, imamo sivu reakciju kako je stvarno iznerviran. Toliko nam se bolesnih stvari dešava da bukvalno čovjek svaku štetu koja nam se dogodi snimaš, brate, cep. Navikao je da snima svaku štetu, svaku propast koja se dogodi. Znači on sam misli da ja snimam njegovu reakciju na drugi točak, kako će da reaguje na kola kad ih vidi kola sa drugim točkom, on će sad kao se iznervira, ali ne znam zanim da ja zapravo snimam prank, da se to zapravo stvarno desi. Okej, on bi sad trebalo da iza ćoška, dovedo sam se da bi mogao odmah da iskočim iz kola, pa da vidimo kako će da ispada. Evo ga, zastanemo ovdje ovako, da ne vidi točak slučajno, top. Čekaj, stavimo P, ručna. Brate, nije ništa strašno, brate. Ne znam, brate, što ti je. Nije ništa strašno, jete, bit će okej. Rrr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 
sam jednog lampu. Baš sam bio uzbuđen da sam još jednog lampu. A dobar je prank bio, iskreno, a? Nisi očekivao... Nisi očekivao ovo. Ne, ne, Porsche ti je, brate, u tip-top stanju, samo što sam ga malo us... jer sam po blatu nekom šetao, ali nije to ništa, odlično. Ništa strašno. Odlično. Eto, jel sve u redu, brat? Sve vas volim. To je to, Miloš se zahvaljuje. Prijatno. To je bilo to. Znači, moj brat, prankovan, rešen, znači, rešen. Jer je bio spreman je da izgori. Ja sam rekao... Ja sam stvarno htio mirno da reagujem i to, ali... Unutra sam goreo. Znači rekao, ajde, nema veze, proćemo preko toga. Navikao sam na svakakva sra** koja pravi ovo. Ovaj gospodin. Ali... Eto, ispostava. A ti zanima kako sam uspeo da snimim ono, brate, sve. Ovako, ima onaj Porsche koji isti kao tvoj. Dobro. Kontaktirao sam tog lika. Dobro. I nešto sam teo ranije da snimam i lik mi javi da mu je pukla guma. I kako sam da mogu snimam prank. I ja te uzmem sve snimio do ja... Sve pohvale, sve pohvale. I promijenili, da, tablicu smo promijenili pa smo je vratili. Uje, to ti ne verujem, ali ajde. Ti si u stvari stvarno pukao gumu pa si ga napravio i sad... Nisam. Jesi Čukelo, ja te znam. Ali nisam. Si ne smiješ da mi kažeš jer znaš da ćete prbit ođe prdje. Nisam, čovječe, vidiš da je, brate, Kanov. Vidim ja da je Kanov sad. To je bilo to svoje video. Nadam se vam svi da lajkujete kada ste, ako nije subscribe-ajte sa Fantastic Slavonka. Najčisto će vam kanal. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ništa mu ne vjerujem, ostroga. Ja sam se za malo da provali. Nisam mu ono rekao da kaže. Što sam rekao da smo skinuli tablicu, jete. Ja kažem, skinuo sam tablicu i promenio je. Vidio sam tih posljede zašrafljena tablica. To je bila jedina greška, kao to sam lupio, ajde bude. Jete, like, za malo da provali da sam to uradio, ja ne verujem. Jer ste vidjeli kako se nasmejao, koliko je njemu laknulo kad je vidio da je prank, kad je vidio da nije pogrešan točak. Vidio nije prank, a prankčina i po jete. Miloše, dok gledaš ovo, izvini, molim te, nemoj da me ubiješ. Molim te, priznaj da je bio dobar klip.
Ja, brate, za malo da me, kako sam glup ispao, znači da nisam to rekao za tablicu, bilo bi savršeno. Ali dobro, nije provalio na kraju, brate, ništa. To je bilo to za video, nadam se da se svidao. Lajkujte ako se svide i ako nije, subscribe-ujte se, postavite član unuka. Najjače institucije na Balkanu, a mi svidimo u sljedećem klipu.